Dragi svi zdravo, Vera u život i naš video kanal posvećen imunitetu i zdravlju. Ukoliko smatrate da ovo što mi radimo, pričamo je dobro, molimo vas nekoliko stvari. Prvo, lajkujte, širite ova video izdanja i dajte svoje komentare ukoliko se slažete ili ne slažete. Svi smo mi ljudi i grešimo, pogotovo ja. I svaka pomoć takve prirode dobro će doći. Tema ovog videoklipa je kandida na jedan način, to jest uzrok nastanka kandide u tolikom broju u našem telu, a vi znate šta je kandida i koji problem nam ona pravi. Jer po podacima Svetske zdravstvene organizacije preko 70% svetske populacije boluje od kandide, a ona je izvor mnogih bolesti, od autoimunih pa do raka. Ja sam nedavno naletio na jedan veoma interesantan tekst ruskog lekara Viktora Hruščova i taj tekst možete da pročitate kod nas na našem sajtu Vera u život, ali hajde da ga podelim ovako sa vama i da vam ispričam nešto o problemu kandide, to jest kako ona dospeva u naše telo putem kvasaca koji mi sad koristimo. Evo o čemu je reč. Kvasci koji smo nekad koristili, kad kažem nekad, mislim na ljudski rod hiljadama godina unazad, su dobijani na jedan veoma poseban način i za njih je trebalo izuzetno puno vremena. Znači, treba otprilike 24 sata da se dobije taj kvasac ili da se hleb podigne. To nije odgovaralo savremenoj industriji prehrane, pogotovo pekarstvu, ko će da čeka 24 sata, a i to kad se čeka, taj hleb ne bude onakav kakav je sada, hrskav, lep, vazdušast i tako dalje. I razvijena je nova vrsta kvasaca koji se koriste sada, jer sa tim kvascima se testo podigne za 2 do 3 sata. Tu nastaje problem, o kome ću vam veoma rado sad popričati, ispričati nešto, a vi normalno razmislite, jer molim vas, ovo je ozbiljan problem. Mnogi od vas kada dođu ovde kod nas u savjetovališta, oboleli su od raka, prvo pitanje je najčešće, ljudi, šta ću da jedem, kako da doručkujem, kako bez hleba, šta da radim? Jer smo svi naučili da ceo svoj život jedemo hleb. A druga stvar je za vas koji niste oboleli. Verujte mi, ali stvarno mi verujte, mnogo je važnije da sprečite nego da lečite. Ulažite u sebe, jer posle je kasno i mnogo, mnogo teško. Ali da krenemo sad redom. Evo da vidite šta se dešava u našem telu kada mi jedemo hleb sa kvascem. Stvar je u tome da ako jedemo hleb sa kvascem, kvasac dospeva u našu krv, počinje da se razmnožava, konzumira naše vitamine, mikroelemente, belačevine, istovremeno on luči produkte svog življenja, mikotoksine. Ti mikotoksini su nešto što nama prave izuzetno veliki problem. To su ljudi otrovi koji truju naše telo i prave stravično veliki disbalans u našem telu. Iz tog razloga je, barem po meni, ključna detoksikacija, jer to je jedini način da pomognete sebi. Mi nismo napravljeni za apoteke i za suplementaciju, jer ne znamo šta nam kada fali. Ali, kada izbacimo toksine, naše telo normalno funkcioniše. Gledajte, kvasac parazitira u našem organizmu i zato moderni hleb smatram jednim od najgorih izuma čovečanstva, tako kaže lekar Hruščov. I to je nešto čemu stvarno ozbiljno trebate da razmislite. Doktor Hruščov navodi da kvasac prilikom pečenja ulazi u kapsule od glutena, koji se nalazi normalno u brašnu koji smo mi uneli i priču problema glutena ste čuli i kod mnogih. A u crevima se oslobađa, oštećuje sluzokožu i narušava normalnu mikrofloru creva. Šta više, on ne parazitira samo u crevima, već živi u krvnoj plazmi i slobodno se razmnožava. Ovo se može završiti različitima vidovima intoksikacije, gljivičnim oboljenjima, narušavanjem imuniteta, što može voditi mnogim hroničnim bolestima i tumorskim procesima. Čak i ako prestanemo da jedemo hleb sa kvascem, treba nam minimum,
ali ljudi minimum 5 godina da se oslobodimo njih i toksina koje oni proizvode. Zašto je današnji kvasac toliko poguban? Do 40. godina prošlog veka u industriji, to je u našoj prehrani, korišćeni su kvasi sasvim drugog tipa. Oni nisu bili antagonisti ljudske simbiotičke mikroflore, odnosno nisu ubijali korisne bakterije, probiotike, na to mislimo, koji žive u debelom crevu. Ali testo se dizalo 24 sata, što nije odgovaralo industriji. Da bi intenzivirali proizvodni proces, počeli su da koriste kvase sasvim druge vrste, koji se zvanično smatraju uslovno patogenim mikroorganizmima. I ovo je veoma bitno da znate. To jest takvim koji izazivaju bolesti pri određenim uslovima. U pitanju su takozvani termofilni kvasi, sa kojima testo naraste za samo sat vremena. Eto, to je cena industrije zbog koje mi hrlimo u pekare i pravimo sebi problem. Ono što je interesantno da znate, mi smo imali priliku, jer smo radili kod mnogih pacijenata u poliklinici Nataralija kod doktorke Divne, analizu žive kapi krvi, gde se može videti neviđeno puno jednom brzom analizom koja traje relativno kratko. Vi od doktorke dobijete kompletnu informaciju šta se dešava u vašem telu, ali ono što je interesantno vezano za ovu temu, može da se vidi dosta gljivica u toj analizi žive kapi krvi, pogotovo kandide kada je reč o tome. I tu nastaje jedno interesantno stanje. Zašto? Jer smo imali pacijente koji su jeli veoma malo ili skoro uopšte nisu konzumirali hleb i ove koji jesu. I to je prosto fascinantno razlika koja se vidi pod mikroskopom kako izgleda ta krv pacijenata koji su jeli hleb sa kvasem i onih koji nisu. I to vam savjetujem da uradite, znači obratite se poliklinici Naturali i vidite kad je doktorka Divna tamo, pa to, da vam ona to pogleda, prosto je fascinantno, možete dobiti toliko neviđeno puno podataka o sebi i svom zdravlju. Ali da se vratimo sad na gljivice. Gledajte, postoji oko 500 vrsta kvasnih gljivica koje mi znamo u ovom trenutku. Među najopasnije za čoveke spada njih 30, a tu spada i kandida. Sad da vam ne pričam o kandidi, to znate. Poslednjih godina od gljivičnih infekcija boluju skoro svi, pri čemu se one ne leče apotekarskim lekovima, to znate, kogod ima te probleme, naguto se što antibiotika, što kanestena, što čudesa, slabo. Jedino što je pokazalo stvarno, ali stvarno dobre rezultate kada je u pitanju kandida, to je frekventna terapija, to je ulje divljeg origana, ali, ljudi, koja god od ovih terapija, koliko nastavite kasnije sa ishranom, vi ćete je vratiti. Vi ste samo na jedno kratko vreme odložili, to je smanjili količinu kandide u sebi, ali niste rešili uzrok, a to je tema. Ulažite u sebe, nemojte da se razbolite, posle je kasno, nemojte da ste lenji, pobedite svoje navike, jer one su vam zlo. Nego se vratimo ovoj priči. Po različitim procenama, rasprostranjenost mikoza obuhvata 80% odraslog stanovništva i 95% dece. U poslednjih nekoliko godina došlo je do trenda povećanja učestalosti gljivičnih infekcija ne samo kod odrasli, već i kod dece, a posebno onih složenih sistemskih gljivičnih infekcija. Znači, toliko je irelevantno više pričati o tome da ne znam šta da vam kažem. Ulažite samo sebe, volite sebe. Kod nas na sajtu, kad odete i pogledate članak, imate link ka jednoj stranici, tu je hleb od prosa. Tu imate nekoliko recepata za veoma, veoma ukusne hlebove koji su prvo bez kvasa, a imate recepte kako se pravi prirodni kvasac, onaj koji su koristili naši roditelji. I evo sad da vam ispričam priču iz mog života, kad sam ja pitao svog oca Milana koji ima 89 godina, koliko je hleba jeo kad je bio dete. On me pogleda pa kaže, jedan put mesečno ako smo jeli. Ja sad u totalnom čudu, Milane, kako je moguće? Pa šta ste 29 dana jeli?
Pa kaže, jela se pogača, koja se pravila od onoga što su imali. Ovas, ječam, raž, kukuruz, voda, mrc soli i tog prevrelog starog hleba, tako se dobio taj kvasac. Kaže, prvog dana, ajde i ni po jada dok je topla, mogu i da je pojedem. Sutradan kad mi odlomi ono parče cigle i da mi jedan luk, dok se ona okrene, ja maznem još 2 luka. Jer mi je lakše sa 3 luka da pojedem to parče cigle. Nikad ga, kaže, nisam pojao. Uvek sam pola bacio kokoškama. Pa Milane, aman, šta ste jeli, ljudi? Povrće i mrsi. Znači, unosilo se. Jeli su oni žitarice, ali toliko malo. Jer je bila takva kakva jeste. A su se radovali kad dođe majka iz Ivanjice i donese svežeg, pufnastog, reš hleba, puno kvasca. Eto je problem našeg mozga. I onda platimo kasnije cenu kroz bolest. Ukoliko smatrate da je ovaj video dobar, molim vas, podelite ga, širite dalje, dajte svoje komentare, pomažite, jer jedino tako možemo da uspemo da pobedimo bolest i da ostanemo zdravi. Sve najbolje, pozdravljamo vas, vaša Vera u život. Živeli!